Nakon prve utakmice, 32-11, Jagodina ipak prejaka, ovo je prvi meč našoj ekipi i treba biti zadovoljan, tako će biti dobro. Da, jeste prva utakmica koja svakako je najteža. U prvom poluvremenu je bilo daleko bolje, u drugom poluvremenu je došlo do određenog pada, ali nadam se da će to sad iz dan u dan ići sve bolje. Evo, u sredu je nova utakmica i mislim da je već, da će protivnik je malo slabiji i da će tu doći sve na svoje mesto. Dobro, ali koliko sam video negde pred kraj utakmice, igralo je dosta mladih igračica. Da. I tu su gošće napravile tu baš veću razliku. Panina je pružila šansu svim igračicama, da, što je lepo. Ekipa Jagodine je ekipa koja igra Evropu, tako da sve... Da, razlika sve, je da, da, razlika je u kvalitetu očigledno. Vidao sam Kričak, vidao sam Milović i vidao sam još jednu koju ne znam koja. To je Milica. Ona je i prošle godine bila naš član, s tim što je Nina prošle godine više šanse davala našim igračicama. A to što se udala u Pirotu, to je... Ona još nije spremna, a to je Jovana Ristić-Nikolić. Ona će tek u narednim utakmicama dobiti šansu. I kad sledeća utakmica? Sledeća utakmica sreda u, mislim da je 20 časova, da, 20 časova. Mako glavu gore, bit će bolje.